Prvi utisci su stvarno pozitivni i ovo je jedan dobar pravac kako unaprediti nastavu fizičkog vaspitanja. Deca su pozitivno odreagovala. Novim nastavnim sredstvima je pre svega bezbednost dece podignuta na viši nivo, znači deca su na taj način bezbedna što se tiče održavanja uopšte nastave fizičkog vaspitanja. Naravno i olakšan posao na neki način nastavnicima.